E dobro, ovo je sad nekako, ajde tako kažemo, sportskim žargonom, drugo poluvreme. U prvom poluvremenu smo se malo duhovno ovako, bavili smo se duhovnim nekim stvarima, a kada pričamo o lasti, bavimo se i, ajde tako kažem, ovozemaljskim stvarima, ali Boga mi i duhovnim stvarima, budući da je lasta zaista jedna firma, ako tako mogu da kažem, koja se bavi i podržava sve moguće akcije i tog tipa. Znam sigurno, pošto evo, konkretno, pre nego što vas izvanično najavim, da kažem, dok mi je to još, da ne izgubim nit, što kažu, evo, recimo, putovanje naše dece na Krf, pa onda dece sa Kosova također u Grčku i gde god, vi ste to uvek podržavali kao kuća i eto, na neki način ste uticali da se neke nepravde u tom smislu, da neka deca prvi put vide more, da se neke dobre stvari događaju. Hvala vam puno, Bojan Bojanović. Drago mi je, hvala vam. Drago mi je, generalni direktor naše lasti, ja moram da kažem, evo, naše lasti. Vidite, tamo dole ono što gledamo, to je neki preview, kako mi zovemo, znači predgledanje. Mi svakoj emisiji od ponedjeljka do petka, u ovoj emisiji koja se zove Zvitanju kafu, imamo izveštaj vaših ljudi iz laste, koji vrlo lepo, koncizno, precizno kažu šta sve vaši klijenti, naši gledalci mogu da očekuju, gde da se informuju, šta ih na tim putovanjima, kad stižu autobusi, ne znam odavde, kada idu tamo. Znači, vrlo jednu korisnu i lepu saradnju. Dobrodošli pre svega u Zvitanju. Hvala najljepše, hvala na lepim rečima. Lasta je inače saobraćajno preduzeće broj 1 u Srbiji i kao tako voli da se istakne i u, naravno, humanim delima. Samim tim, sve ovo što ste rekli je tačno, toga ima još mnogo više, ali se trudimo naravno da to sve ispoštujemo onako kako dolikuje jednom renomiranom preduzeću kao što je Laste. Laste. Još jednom sa nama Bojan Bojanić, generalni direktor Laste. Dakle, hvala vam na odvornom vremenu. Ja znam da imate puno obaveza, da baš u ovom trenutku se svašta događa pre podne, evo sad je oko 11:05-11:07 minuta, i zaista vam se zahvaljujem na tome. Dogovorili smo se vrlo brzo, moram da vas pohvalim i da pohvalim vašu saradnicu koja je to sve nekako uspela sa mnom da izdogovara, da pripremi. Izvolite vi sad, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, da. Poštovanje. Zovem iz Parizke Kelke. I šta kažete? I prvo da se pozdravim vas, nešto hvala Bogu da ovaj narod zna da ceni da postoji jedna jedina televizija gde možeš čovjek da kaže i nešto pametno, a i nešto što se kaže i blesavo. Dajte vi sad, šta ste se odlučili? Ja sam se odlučio da pitam direktora Laste, prvo da ga pozdravim, da mu čestitam sve ove praznike kolegama, vozačima, čiste drumove i lepo i prijatnu vožnju. Hvala. Direktore, ja ne znam da li je Lasta prigradska avala u vašem domenu. Jeste. Jeste. E, sad da vas nešto pitam. Pošto ja stanujem na teritoriji grada Beograda, opština Palilula, Lasta koja drži Opovo, Sevkerin, Glogonj, sva ta tamo sela banatska, ne priznaje našu bus plus karticu. Ne priznaje? Ne priznaje. Dobro. A kad idem za Mladenovac, idem za, mislim da je Sop, Lazac, nije važno sad gde, priznate, zašto vi nama niste ovdje dozvolili da se mi možemo voziti sa našom bus plus karticom? Evo, sad ću vam objasniti kratko i precizno. Što se tiče Bus Plus sistema, Lasta nije odgovorna za decidno i precizno definisanje linija koje su pokrivene Bus Plus sistemom. To svaku žalbu morate da uputite na direkciju grada Beograda za gradski i prigradski prevoz, a Lasta će svakako u svom domenu uticati na to, ako je to neophodno, da i te probleme definišemo, odnosno da ih rešimo. To je bilo kratko i precizno. Jeste tu još uvek? Ako je moguće, direktore. Dobro, vi ste sigurno da ovo je skoro u Lasti kao direktor, ali upoznat se s tim. Nekada smo imali tu neku kolegijalnost, poštenje, poštovanje jedni prema drugima. Sada kad uđete u Lasti, pokažete službenu legitimaciju GSP Beograd. Pričite u autobusu? Da, u ovoj prigradskoj Lasti, bilo koje. Vi, oni kontrolori, kao da mu izvadite zub, izbacuju nas napolje kao da smo mi jedni obični kriminalci. Nekada je to bilo u onoj Jugoslaviji. Kad dođete i kažete, dobro, dan kolega, ja sam vozač GSP, ja sam vozač Laste, izvolite, uđite.
Zašto tu malo ne poradimo na to nekoj kolegijalnosti, malo nekom ljudskosti između samih profesija? Sve se profesije nekako poštuju, ali mi, vozači, smo stvarno nepoštovani u svakom. Izvinite, a gde ste vi vozili? U vlasti? Vozio sam u GSP. U GSP. Znači, kolega iz GSP, hvala vama puno na ovom. Počelo je žestoko, boga mi. Ja pozivam sve gledalce da iskoriste šansu u 16-tercu da postavlja pitanja, pa ćemo da čujemo sva vaše iskustva kada je Lasta u pitanju. Kada su moja iskustva u pitanju, ja imam samo reči hvale, ali ja pričam iz svog ugla, vi pričate iz vašeg ugla i to je dobro. To je neka vrsta demokratije na otvorenom, dakle, poligon demokratski. Ne mislim politički, nego pravi. Ovdje svako može se javiti, ko što kaže gledalac. Hvala vam puno što ste se javili. Evo ovako, kratak odgovor. Što se kontrolora tiče, kontrolori nisu zaposleni u sistemu Laste. Lastini vozači vrlo dobro znaju da se postave kolegijalno prema svima, uključujući i vozače GSP-a, tako da s tim lastini vozači ne prave nikakve preliminarne greške, niti dozvoljavaju sebi da dođe do takvih grešaka. Kontrolori su u okviru Bus Plus sistema i mi nemamo nikakav uticaj na njih, niti možemo da utičemo na njih, tako da je to stvar koju bi trebalo u stvari da reši Bus Plus, odnosno Apex koji stoji iza Bus Plusa. Apex, je li tako? Da se pozvite mi malo našoj priči sada o Lasti. Pre svega, Lasta jeste naš najveći autoprevoznik. Kažu podaci da imate preko ili tu negde oko 900 vozila. Vozila, tako. Kako? Pazite, to je 900 ljudi, pa je puno. 900 vozila, to su autobusi, to nisu mala vozila. Treba mnogo truda, znanja, pa i para, ako hoćete, da se sve to na neki način održava, a je boga mi da se povremeno i osveži taj vozni fond. Kako to sad izgleda iz vašeg ugla? Evo ovako, Lasta postoji od 1945. godine. Samim tim je uspela da napravi taj sistem kvaliteta u toku saobraćaja koji je neophodan da bi se takav jedan sistem i kontrolisao. Lasta ima izuzetno osposobljene ljude što se tiče i tehničkog održavanja i samog saobraćaja i tu smo lideri ne samo u Srbiji nego i na Balkanu. Lasta posluje delom u sistemu i Eurolinesa. Samim tim smo dokazali da možemo da postignemo i evropske standarde, da se istaknemo u tome i da, hvala Bogu, napravimo i dobre rezultate. Lasta ima 7 svojih pogona u kojima održava sva ta vozila i naravno uz pomoć kadrova koji su jako kvalifikovani i sertifikovani od pojedinih renomiranih kuća koji su proizvođači i menjača i motora, možemo da se nosimo sa time čak i eksterno da pomažemo drugim saobraćajnim preduzećima u kvarovima i otklanjanju tih kvara. Ja moram da sad ću ono moje iskustvo. Vozili smo se jedna novinarska ekipa na otvaranje jedne deonice koridora 10. Tako je. Neka mi bude oprošteno, ja te nazive tamo Predejane, ne znam, Manajle i tako dalje. To su neki, tamo njima su to vrlo domaćeni izrazi, meni nisu. Ali u svakom slučaju smo išli na otvaranje deonice koja je bila vrlo važna i išli smo autobusom Lasti. Ja moram da kažem, ali zaista moram da kažem, mi smo se osjećali sve vreme kao da smo u jednom malom privatnom avionu. To su bili vozači kao posada, mi smo podobili iza, to je jedan, zaista, to je dupli double decker. Tu imate dva stočića. Tu imate kao dnevnu sobu. Mislim, zaista smo doživjeli nešto fascinantno, fantastično. Tako smo dobili u jednom trenutku. Nije bila prava stjodesa, to zamjeram, strašno vam to zamjeram. Nego je bio neki dečko, čovjek koji se tu pojavio, mislim, jedan od vozača, koji nas je ponudio kafom. Šalim se ja malo. Ja, po mom ukusu bi volio sada da je to bila i stjodesica. Toga nema, jel da? Ali, u svakom slučaju, doživljaj je bio fantastičan. Tako da je nekih 2 sata vožnje tamo je do iza Niša, kažem sada i sve je bilo do 120 dozvoljeno, tako na autoputu, da neko ne kaže sada. Do 105 km. Hvala vam na tome, iz mog ugla. A evo, kažu, ovo su neke druge priče, da, kolegijalnost, evo, to ste odgovorili. Tako je, uvek prisutno. Ajmo sad o tim novim vozilima. Ovo jeste bio novo auto, novi autobus. Kako tu stojite, u procentima, koliko je starih, koliko novih? Evo ovako, prosečna starost voznog parka Laste je negde oko 11 godina. Je to mnogo za autobus? Jeste. To je već onako jedan period koji kada bi trebalo da se zanavlja vozni park. Nažalost, zbog finansijske situacije u kojoj se Lasta nalazi već 3 godine,
Lasta nije u stanju da obnovi taj vozni park u delu kom bi trebalo da bi ta vožnja bila isplativija za Lastu, odnosno profitabilnija. Ovako se snalazimo sa postojećim voznim parkom, iako je on na teritoriji Republike Srbije najmlađi. Samim tim ćemo se i truditi u narednom periodu, ukoliko budemo uspeli, shodno našim sredstvima, da iznađemo neko moguće rešenje kako bi taj vozni park bio zanovljen, barem u delu ugovorenog prevoza, kako bi tu sigurno profitirali mnogo više. Dobro, neko se javlja. Dobar dan, izvolite. Halo. Halo. Izvolite vi. Dobar dan. Poštovanje. Mile Vasiljević iz Sremčica, odakle taj vaš trepi Osoljnjak. Vidite, sve znate. Ma da. E, pohvaljujemo, dakle, dom za tu decu u Sremčici, ustanovu. I hvala im zaista još jednom, evo, od sveg srca. I toj devojčici Marini koja je to zajedno sa drugarima uspela da uradi. I oni su takođe se zahvalili i rekli su da imaju divnu saradnju sa našom Lastom. Ja tako kažem. Tako, ja, tako je. Tako nije samo vaša, nego i naša. Tako je, naša. To je naša Lasta. I nebrojno puta je ta Lasta pomogla upravo toj ustanovi za decu u Sremčici. Da vas pozdravim i da pitam gospodina direktora. U decembru mesecu je na ovim autobuskim stanicama napisan broj na onim tablama 865. Šta to u Sremčici? Je li to nešto od Lasti, neki broj ili šta li je to, da li zna možda? Verujte mi da ne znam. To je sve vezano za gradski saobraćaj, odnosno gradsku direkciju za saobraćaj grada Beograda. Da. I još jedno pitanje. Nekad je kroz Sremčicu prolazila Lastina autobus vozio za Barajevo i tamo za ona druga barajevska sela dalje. S tim što je samo u Barajevskoj stanici samo stajao određeno vreme i produžavao dalje. Međutim, sve je to tako komplikovano da ljudi čekaju od Barajevske stanice Laste prema drugim selima tamo Barajevske opštine po pola sata, sat, dva, već kako je autobus naiđe. Tako da, i još nešto, trebalo bi da uputite vaše autobuse da ne idu svi preko Igrebarske magistrale, nego neka neki baš idu preko Sremčice, jedan, dva, dve linije, i da povežu Lipovačku šumu, Lipovačku ovu Milicu i tamo kod Lipovice. Kakav lokal patriot. I kroz Sremčicu, jednostavno tamo je prazan hod, potpuno je ovo, ljudi mnogo idu peške, mada su sad napravili jednu divnu stazu, pored ovoj celu stazu od okrenuće 500 dana gore do kraja, do magistrale. To je stvarno divno i lepo, čak imamo i kupe za sedmine. Imamo... To je lepo, ali to je za pešake, jer je trebalo biti tipisti. A trebalo bi imamo da bude nekoliko, hvala vam. Ne postoji linija koja vezuje ovaj taj deo. Hvala vama na javljanju i puno... Kako je vreme u Sremčici? Lepo, jel? Malo sad otoprilo. Lepo je, nema problem. Ovde je uvek kao na Zlatiboru. Ovde je divno vreme. Hvala vam puno na javljanju. Nema na čemu. Prijatno se neče. Direktore... Evo ovako, kratko ću opet. Sve linije, znači sve maršrute određuje gradska direkcija za prevoz grada Beograda i Lasta svoje zadatke na konto njihovih predloga ispunjava redovno. Tako da je opet pitanje koje bi trebalo da se uputi gradskoj direkciji za saobraćaj uz grad Beograd. A ovo da se neki autobusi preusmere kroz... Opet je sve vezano i precizno objašnjeno to ljudima kroz Sremčicu što je išlo nekada, sada više ne ide, sada ide put Ibarske magistrale, opet definisano tenderom, opet definisano uslovima koje mi poštujemo, naravno. Ajmo sada u Davos. Zašto? Ovo je direktno vezano i za Lastu i za sve nas. Dakle, ukoliko, kažu, se sprovedu te ekonomske reforme, kaže naš premijer, ostvarit će se određen boljitak, profitirat ćemo svi kao zemlja, a onda, naravno, i naša velika preduzeća poput Lasta. Da pogledamo taj naš izveštaj iz Davosa. Premijer Vučić izjavio je u Davosu da je Srbiji njemu učinjena čast što je dobio poziv za učešće na tako prestižnom forumu i da će imati o čemu da govori sa svetskim zvaničnicima i ekspertima kada je reč o Srbiji. Imaćemo bezbroj bilateralnih susreta sa kompletnom svetskom ekonomskom elitom, dakle od predstavnika McKinsey-a, Microsofta, Goldman Sachs-a do veoma važnog sastanka sa Šumom Čakrabartijem, šefom EBRD-a, dakle, kao što znate, sa svima do svih političkih bilaterala,
imamo o čemu da govorimo o Srbiji, jer sve ono što smo govorili prošle godine pokazalo se kao istinito, brojevi su čak i bolji. Za švajcarske medije, one ljudi nisu mogli da veruju da sam u potpunosti pogodio kakvu ćemo stopu rasta da imamo. Vučić je rekao da je Srbija pokazala da može da bude pouzdan partner po pitanju migrantske krize i podsjetio da se i dalje čeka na evropsko rešenje. Ja verujem da će Evropska unija pronaći zajednički imenitelj. Naša poruka će ovde biti, dakle, kažite nam, ako treba da pomognemo Makedoniji više, već imamo tamo 20 policajaca, ako treba da damo još 100, 150 policajaca, daćemo. Ako mi treba da, ako kažete da nećete primati ekonomske migrante iz Maroka, Alžira, nekih drugih zemalja, kažite nam, mi ćemo to da uradimo. Samo nam kažete da je to evropska politika. Primetivši da je postala moda da se po toj temi kritikuje nemačka kancelarka Angela Merkel sa obrazloženjem da je trebalo da zauzme čvršći stav, Vučić je rekao da svi zaboravljaju da je podizanje zidova protivpravno, da ne predstavlja evropsko ponašanje i da on neće učestvovati u takvoj kritici. E pa eto, čuli smo, kako vi komentarište, Bojana? Pa vidite ovako, Lasta je doživjela jedan krah u početkom 2015. godine, naime došlo je do blokade. Uz pomoć Ministarstva privrede i čelnih ljudi uspeli smo da se nekako izvučemo iz svega toga. Napravili smo reprogram sa svim finansijskim poveriocima i time smo Lastu negde stavili na zdravu osnovu za dalje represivne mere štednje. Nemoguće je više istim tempom, istim načinom rada doći do profita. Moramo da se okrenemo samo isplativosti i isključivo samo profitu da bi firma opstala. Ipak je to firma... Ne opterećujete državu, drugim rečima. Ne opterećujemo državu, isplaćujemo svoje obaveze prema državi redovno, isplaćujemo zarade zaposlenima redovno, samim tim smo ušli u neke tokove boljeg poslovanja. Ja moram da kažem da smo izazvali dobro pažnju naših gledalaca i evo javljaju se punom parom. Da čujemo vas, ajde, odakle vi zovete? Halo, halo, dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Zovem iz Beograda i nisam redovni gledalac vaše emisije, ali često ih gledam i vrlo ste mi simpatični. Niko nije savršen. Međutim, ovo jutro baš ovako ne prije mi mnogo ušima vaš razgovor, zato što znam Lasta na šta liči, evo konkretno u Beogradu, na Banovom brdu, na šta liči stanica i okretnica Lasta. Ajde polako, na šta liči? Pa ni na šta. Pa otprilike, toliko je to sve ružno i toliko neugledno da ja stvarno nemam reći. Eto, taj naš poštovani premijer kad bi prošao tuda, verovatno bi se zaprepastio. Je li tako? Da, onda stanica Laste u Barevu, to je ruglo. E sad ja ne znam u čim je ona nadležnosti. Da li je u nadležnosti Laste ili opštine Barevo, to ne znam, ali je totalno ruglo. Znate o kome pričate sada vi? Ja zovem iz Beograda, živim iz... Ne, znate o kome pričate kad pričate ovakve stvari? Pričate o Lasti ili pričate o nama, koji smo nekada nešto lepo napravljeno od strane Laste, uspeli da upropastimo, da išaramo, da ispljujemo, da pocepamo, da polavimo te klupice. Ja ne kažem da to mi nismo uradili. O kome pričate vi sada? Samo recite da li ste svesni o kome pričate. Kad pričate ovako, to je ruglo. Ko je to ruglo napravio? Dobro, ruglo napravili smo u redu. Ajde mi znat da smo napravili delimično i mi. Nismo delimično mi, neko smo 100% mi napravili. Pa ne mislite valjda da je neko iz Laste došao pa napravio ruglo od nečega što je uložio pare, što su radili da zarade, da bi tu investirali i napravili neku lepu stanicu koja se pretvorila u ruglo. Nisu oni, nego smo 100% mi krivi. Dobro, a to znate koliko dugo vremena tako stoji? E, pa to je druga priča. E, sad ćemo da vidimo koliko je moguće da se, čuli ste, 900 vozila ima. Čuli ste koliko oni imaju obaveze da nikome iz države ne traže pare, naprotiv, doprinose toj državi koliko mogu. Pa ajmo da budemo realni, draga gospođo, ne branim ja Lastu. Ja nisam advokat ovde, gospodine Bojana. Pa ne bi baš rekao lajk. Pa eto i da jesam, ja bih mnogo volio da me tako promoviš u advokata, ali nemam školu za to. Ne bi baš rekla, malo delujete tako. Ne, moramo da razmislimo, nemojte se ljutiti. Moramo da razmislimo o čemu pričamo. Pitajte, gospodina, kakvi su autobusi koji voze prema Bajeva. Pitajte ga vi, evo tu je došao čovjek, izašao na crto, otvorena emisija, kao što vidite. Pazite, ja pričam ono što mislim, što osjećam. Ja sam rekao šta mislim. Vi ste rekli šta mislite, sad ćemo čuti direktora. Hvala puno. Evo, ako hvala, dragoj gospođi, na ovom komentaru. Nije to samo problem u Barajevu,
takvih problema postoji svugde. Nažalost, investicije koje su neophodne za rekonstrukciju lastinih stanica i lastinih objekata su velike. Lasta više vama kao građanima ne naplaćuje uslugu peronizacije, odnosno ulaska na stanicu, samim tim nema ni prihoda. Potrudit ćemo se u narednom periodu da sve te objekte i koliko toliko obnovimo, makar u delu da to liči na nešto što bi vama bilo zadovoljavajuće, a opet sa druge strane, Lasta je u postupku privatizacije kada ne bi trebalo da dolazi do nekih većih investicija s obzirom na činjenicu da još uvek neki sporovi koji se tiču upravo ovo što je i gospođa i rekla, da li je to naša stanica, da li je izgrađena na našoj parceli, odnosno da li je dobijena dozvola tada kad se to gradilo, a to je bilo pre 30, 40 i 60 godina. Tako da dok ne dobijemo potpunu dokumentaciju i saglasnost resornog ministarstva, odnosno ministarstva privrede, mi sigurno nećemo moći da uđemo u neku rekonstrukciju koja bi bila, da kažem, Greenfield, odnosno od samog početka. Naravno sam se malo pripremao, ne malo, nego malo više za razgovor sa vama i za priču o Lasti, jer svakodnevno imamo te kontakte, uskoro ćemo gledati u vremensku prognozu, pa ćemo čuti da čujete vi kako to izgleda kad je ovaj program u pitanju. Ali u svakom slučaju, pre svega vi, izvolite, odakle vi zovete? Halo? Halo? Halo, da li me čujete? Da, super vas čujem, izvolite. Da vam kažem, pozdravila bi direktora i zamolila ga nešto da mi pomogne. 16 godina živim u Draževcu. I samo subotom i nedeljom od 12:30 ide autobus, inače ujutru 7 i u 13:30. To su bile molbe na razno razne stvari. 16 godina se valjam po onim brdima, sinu sam ostavila stan u Beogradu. Ja sa 74 godine nemam ni leka, ni lekara, ni ništa i želim da dođem u Beogradu, moje pesničko društvo. Pitala sam sve i svugde. To je jedan raspored Draževac, Beograd, znači ovaj Beograd Draževac u 7 ujutru i 13:30 popodne, subotom i nedeljom. I kad preko nedelje se ne može ići uopšte i onda idem još peške 2 km i kad ide iz Obrenovca, niko o tom delu grada ne vodi računa. Ajte, recite nam šta bi vi predložili u tom slučaju? Ja bi predložila i predložen godinama i sad čitamom ekipom tamo divnih ljudi koji žive u tim brdima, sklonili se od ove mase i gužve, da taj autobus kaže da to tako radi godinama, da se uvede neki subotom i nedeljom, recimo u 7, pa isto u 10:30 onaj koji ide radnim danom. Znači, aha, da se to i tokom vikenda... Pa molim vas, to se mole ljudi, to se žale, sad želimo ovaj spomenik Rankoviću da on živi pa da nešto... A dajte vi nama, 16 godina se ja tamo valjam, bila sam... Eto, konkretno ste rekli, to smo sad svi čuli. Molim? Svi smo čuli to što ste rekli, okej. Ali da vam kažem, narod nosi tamo i na pijaci u Beograd, pa muče se ljudi da prošetaju ta divna govora. Ovaj lepi direktor, vidite koji je lepo doteran, autobusi su prljavi na Draževačkoj, na Banovo brdo početnoj stanici. A, krenuli ste niskim udarcima. Moram da vam kažem, Beograd je prestonica, da vam kažem, Beograd je, ja volim, od 58. živim u Beogradu. A volimo i mi Beograd, znate šta, samo milion ima, ali... A čekajte, ovo je tako vidno, tako jasno. Da 16 godina ne može subotom i nedeljom kad deca hoće da idu u Beograd. Da moraju da čekaju od ujutru 7 do 13:30. Dobro, čuli smo, hvala vam puno. Čuli smo, ja se izvinjam, moramo brzo, vidite koliko ima poziva. Direktore, vama to ne smije da postavljamo. Ne, to mam. Pa ćete što? Tu smo da zgodi. Ja nisam se setio toga. A bilo bi glupo, ja muškarac, muškarac, kažem, još što ste lepi, što ste zgodni, ajde dođete imaju emisiju. Hvala vama što ste se setili toga. A šta vi kažete sada? Hvala vam najpre na komplimentima. Evo ovako, Lasta će se sigurno potruditi u narednom periodu s obzirom da će tender za prigrad biti objavljen negde u martu mesecu. I sve te prigradske linije će u stvari biti tema diskusije. Zato vas molim da sve to što ste meni upravo rekli, da napišete jedan dopis i Lasti i Gradskoj upravi za saobraćaj, kako bi mi mogli zajedničkim snagama da doprinesemo boljitku prevoza naših građana. Imamo li neki mail koji možemo sada da kažemo? Može, tako je. Možete da pišete direktno meni na kabinet@lasta.rs ili na info@lasta.rs. Ajmo to kraće, ovo drugo je kraće. Info@, ono je moj munče,
lasta.rs. Jednostavno, info@lasta.rs i sve te predloge pošaljite i pretpostavljam da će biti uzeti u razmatranje. Tako je, uvek su i razmatranje. E, ajmo sad malo ovako, da se posvetimo malo onom, što kažu, vedrije strani priče, a to je, imamo opet nekog, ajte sad vi pa posle malo, ajde malo, vi malo ja, ako uzeli ste mi banku pa ne mogu doći da izdrže. Neću da vam oduzivam puno vremena. Ajte. Pozdrav Nešo, neću komplimente, zaista je direktor par excellence, mislim rekla je ova prethodnica, ovako, ja sam penzioner, ali iskustva pozitivna sa Lastom, još dok sam imala sinove male, dok sam ih na more vodila, dok su spavali i brinuli se i vozači i osoblje i sve i o nama i o deset kad su bili, znate, već od barališta, sindikalna i sve živo, sve najpozitivnije. Eto, hvala vam. Najveće zlo ovog Beograda je Bus Plus i to pod hitno treba referendum za Beograd da se to ukine. Nemoj da nas više prave budalama. Nemojte tako. Nešo, pa moram da kažem, jeste rekli otvoreno. Otvoreno, ajde, šalim se. Otvoreno, zato što ako nekome plaćam, onda plaćam prevozniku, a neću da plaćam nekome ko nema veze s tim, ko ubire ekstra profit, ko maltretira građane i sve živo. Znači, referendum građana Beograda da se Bus Plus ukine. Neka bude nadoknada i za sve one koji su prevoznici. Kao što je bilo. Ne može jedan da te vozi, drugi da te dere. I meni da vidi jedan te, a neko da te dere, onaj ko te vozi, jel tako? Molim? Šalim se ja. Nemojte, ja se malo ovako raspoložim. Ne. Evo, konkretno ću... Evo, ja sam penzioner... Zaštićena preko 65 godina, 67 godina. Ja po odluci grada se vozim besplatno. Po čemu da mi traži kontrolor karticu? Pa zato što ste mladoliki? Lična karta je da ja imam toliko godina. Pa, gospođo, ja koliko vas vidim, vi ste mladoliki i kontrolori su zbunjeni. Ja nisam mladolika. Vi ste mladolika, zvuni se kontrolu, kaže moguće to. Devojko! Nešo, neću da me niko pravi mentalno zaostao mi da me matretira. Pa nemojte, pa ne pravi, u pravu ste sve stupno. Neću jednostavno da nekome dajem 400 dinara za kartonče, a meni u ličnoj karti piše to što piše. I ja imam da se vozim besplatno i nema niko da me od kontrolora maltretira. Referendum pod hitno. Pod hitno? Hvala puno. Hvala puno na javljenju. Sve najbolje, 30 kusur godina na svim relacijama. Ajde zdravo, prijatno. Hvala vam puno. Pa evo jedan komentar ovog tipa. Dakle, vozači koji se... Ja sam to doživio na putu za koridore, ali evo, nisam jedini koji ima tako iskustvo. Svaki vozač na svojoj liniji neguje tu liniju i trudi se stvarno da... Tako je, da kao dobar domaćin sa punom pažnjom ugosti svog klijenta, odnosno putnika, i da taj putnik ostane uz Lastu. Jer lako je uzeti putnika, ali ga nije lako držati da ostane uz vas kao vaš partner. Ovo je ovdje treći član ove ekipe, on se zove Vladimir, ili ja mu tepam Vlada. Vlada neki put žuri, neki put kasni, Vlada. Ovo je Vlada. Dobro. Vlado, ništa ti ružno nisam rekao, ajde tu budi miran. Dakle, ovako, sad šta nama kaže Vlada? Vlada nama kaže da ovako vreme leti i da moramo sad malo da damo gas, mada od početka ovog našeg intervjua pod punim gasom, što bi rekli vaši vozači, vozimo, ali da pogledamo vremensku prognozu i da onda očekujemo uključenje odakle, pa iz Lasta. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji jutro veoma hladno uz jak mraz, tokom dana se očekuje prolazno umereno na oblačenje i samo ponegde ređe pojava slabog snega. Duvaće jugozapadni veter u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od minus 15 stepeni na istoku do minus 5 stepeni na severozapadu Srbije, na višim planinama do minus 19 stepeni, a na Pešteru i do minus 23 stepena. Najviša dnevna temperatura od 1 do 5 stepeni, u Timočkoj i Negotinskoj krajini od minus 3 do 1 stepen. U Beogradu tokom jutra veoma hladno, tokom dana prolazno umereno na oblačenje. Najviša dnevna temperatura do 2 stepena.
Narednih dana biće suvo i veoma hladno. Tokom jutra se očekuju jaki mrazevi uz najniže temperature od minus 14 do minus 6 stepeni. Na višim planinama i na visoravnima lokalno ispod minus 20 stepeni. Najviše temperature tokom dana biće uglavnom ispod nule. U subotu uveče tokom noći na severozapadu i zapadu, tokom nedelje i u ostalim predelima prolazno na oblačenje ponegde sa slabim snegom. I prvo apel ovoj našoj dragoj gledateljki koja se javila malo čas, da spusti lepo slušalicu, da se čuje ono klak i da se prekine veza, jer ne možemo, imamo samo tu jednu malu liniju, skromno, imamo 265-0485 i sada bih volili da se napravi neka nova fono uključenja, kako to mi kažemo ovde fono, telefonska uključenja, i da naravno pozovemo našu dragu Lastu da čujemo kakav je današnji izveštaj u tom smislu. Gospođo, molim vas, spustite slušalicu. Dobro, ako me slušate i ako me gledate, da bi mogli da uspostavljamo dalje kontakte. Hvala puno na razumevanju. Pretpostavljam da ćemo uskoro čuti da je sve to u redu. A mi ćemo sada da se sa dečicom uputimo u Grčku autobusom Laste, da pogledamo malo kako izgleda, recimo, tako jedna priča kada je Lasta u pitanju. Još jedno iznenađenje sam spremio, ali to ćemo malo kasnije. Molim našu režiju 4 broj Lasta stopama naših predaka, putovanje na krv sa svetosavskim zvoncem, ali naravno evo dobili. Hvala gospođo što ste bili brzi i što ste nam to omogućili. U ovom trenutku čujemo se sa našom Lastom. Dobar dan, kako današnji izveštaj glasi? Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledocima. Saobraćaj se danas odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan četvrtak 21. januar. Ukupno je angažovano 497 autobusa za obavljanje 5056 polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni. I prema informacijama koje dobijemo od dispečerske službe svih poslovnih organizacija Laste, do sada su svi polasci obavljeni uglavnom bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja. Vremenski uslovi nisu baš, da kažem, nepovoljni. Ove niske temperature malo otežavaju, ali nebitno na redovno odvijanje saobraćaja. Svi putni pravci su prohodni, što je najvidnije, tako da se saobraćaj odvija neometano u međunarodnom saobraćaju. Također nema većih zadržavanja na graničnim prelazima. Put većih evropskih gradova danas imamo polaz za Švajcarsku, za Cirih, St. Gallen u 20 časova, zatim za Montpellier autobus je krenuo u 11 časova. I sve detaljne informacije o svim polascima, dolascima, o svim vidovima saobraćaja, međunarodnom, međugradskom, prigradskom i svim ostalima, pored svih Lastinih telefonskih telefona, dispečerske službe, stanica, agencije i svih ostalih, najjednostavnije, najbrže, ali usput i besplatno putem telefona call centra 0800-334-334 od 00 do 24 časa mogu se dobiti sve potrebne informacije. Putnicima i voznom osoblju koji kreću na put želimo srećan put i udobnu vožnju. Vama lep i prijatan dan i još jednom srećan pozdrav iz Informativno-upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala vama puno. Dakle, to je taj svakodnevni izveštaj koji mi ovde realizujemo, Lasta i mi. Kako vam se čini? Odlično. Je da? Kao i uvek što efikasno, je bilo. Efikasno, lepo. Precizno, koncizno. Kratko, precizno. Ja ih uvek pohvalim i saista ovog puta od srca se zahvaljujem svima njima koji se javljaju u ovaj program, jer vrlo koncizno i lep pametan izveštaj spreme. Dakle, dobijemo sve te najbitnije informacije kada je Lasta u pitanju, dnevne informacije. Pitaću vas malo o tom međunarodnom saobraćaju. Srce mi gori da sednem u Lastu, da se opustim za onim stočićem dole, double decker, i da krenem za Pariz. Joj, kako bi to volio. Možda će mi se jednog dana koleginica se smeška, ali vidjet ćemo zbog čega. Dobro, sada ćemo da se malo uputimo, ali ne u Pariz, nego na krv. I to broj, dakle, 4 stopama naših predaka, jedna divna misija u organizaciji Laste, odnosno u organizaciji Svetosavskog zvonca, a uz pomoć Laste, i o tome ćemo pričati. Da pogledamo malo, ostavite nam malo otvorene mikrofone da možemo, direktor Bojan i ja, da to malo komentarišemo. Izvolite. Evo, to je to putovanje. Ove su slike stigle zahvaljujući, evo Lasta, evo je Lasta. Dakle, priče su da je, eto, upravo tako jedna, evo vidimo atmosferu u autobusu. Divno iskustvo ovoj maloj deci. Oni će sad pevati ovo tamo daleko na Grčko. Ajde čujemo malo njih. Ekine to vorio mu, ekine seni ja.
se obavesti, možda ne znate. Hvala vam puno, režio draga. Sad ćemo polako da se vraćamo u studiju. Divni, divni, divno more, dakle divna, divna destinacija. Stopama naših predaka, Lasta učestvuje u cijeloj toj priči i deca odlaze tamo da se edukuju na licu mesta, da bace po neku laticu cveća u tu plavu grobnicu. Tako je. Da vas iznenadim sad ja vas, ove godine se sprema 14 dana, ne 10. Svakako, svakako, ne znam za taj podatak, evo, ja ali svakako, svakako smo spremni da ispunimo i taj zadatak pored svih ostalih humanih dela kojima se bavimo i trudit ćemo se da to povećamo s obzirom da su deca, naša deca u pitanju, da je u pitanju naša zemlja, da je u pitanju naša baština, tako da ćemo dati sve od sebe da to ostane tako. Moram sada da vas pitam nešto što ja malo čas sam krenuo da pominjem Pariz. Ajmo malo o tom međunarodnom saobraćaju. Evo ovako, Lasta se pored ostalo, kao što sam i rekao u prethodnom izlaganju, bavi i međunarodnim transportom. To je negde oko 30% ukupne kilometraže koja se pređe u toku godine. U toku godine Lasta pređe negde oko 60 miliona kilometara. 60 miliona? Tako je. Ima oko 70 miliona putnika preveženih u toku godine. Samim tim ostvaruje, kao članica Eurolinesa, ostvaruje jedan veliki broj kilometara u sistemu Eurolinesa prema zemljama Evropske unije i zemljama širom Evrope. Lasta je tu lider na Balkanu što se tiče tog prevoza na međunarodnim linijama, a naravno što se tiče samog Pariza, postoje inače sezonske linije koje su baš namenjene za razgledanje Pariza s obzirom da Lasta posjeduje turističku agenciju koja može da vam uz paket aranžman omogući i ugodan prevoz. Naravno, vi ste već iskusili da taj prevoz nije samo prevoz, nego i druženje. Jedna ugodna vožnja, prijatna vožnja koja će sigurno da vas natera da razmišljate da se ponovo vratite kod nas i da zatražite od nas kartu. Ja bih to rekao doživljaj. Tako je. Ozbiljno kažem, ja bih to rekao doživljaj koji je zaista prepun neki tako sitnica koje čine da zaista to ostane u sećanju. Tako je, tako je. Male stvari koje su u stvari jako velike, znate. Dobro, ono što je meni također ostalo u sećanju od sinoć, od noćas, jeste putovanje u Dunavom, gde ste također pomoću Lastrija, mislim da imate tu fantastične neke destinacije koje su praktično neotkrivene. Nemci, Holanđani, čak Englezi, boga mi, znaju da putuju Dunavom, brodovima i da odu tamo negde, da također Lasta može da odveze naše ljude u nekim aranžmanima koje su na neki način, smešno zvuči, paradoksalno, neotkrivene u tom smislu. Tamo zaista postoji spa centri. Mi idemo, lako sednemo u kola i odemo za Sloveniju u neki termen, bilo koji Čatež ili Krka ili što ti znam. A tu smo, imamo to tu na dlanu i to je jako blizu kad pogledate, da? Tako je. Ja bih savjetovao svim gledaocima i svim zainteresovanim stranama da se informišu preko Lastine turističke agencije o takvim aranžmanima, s obzirom da su naši vozači, naše vozno osoblje, ti ljudi koji su istražili ta mesta, odnosno videli kako to izgleda, doneli i dostavili brošure, sami tim uspostavili kontakt i napravili taj aranžman. E sad ovako, ono što su tri ključne tačke kada čovjek uđe na vaš sajt, piše društvena odgovornost, zaštita životne sredine, bezbednost i zdravlje na radu. Tako je. Da li možete malo da nam neke kategorije pojasnite? Društvena odgovornost, to smo već prošli, to smo već i definisali da uvek pomažemo i sportu i razvoju sporta, uvek pomažemo deci, uvek pomažemo humanitarnim organizacijama i tu smo neprikosnoveni. Zaštita životne sredine, ekologija podrazumeva da su naša vozila sva tehnički ispitana i ispravna, da ne zagađuju okolinu, da imamo sve sertifikate koje su neophodni oko uništavanja otpadnih materija, da imamo skladišta predviđena za to i da imamo, naravno, sertifikat da možemo to tako i da radimo. Što se bezbednosti i zdravlja na radu tiče, imamo kolege koje su uključene u taj postupak, taj proces, gde se na dnevnom nivou vrši ta bezbednost, odnosno vrši se ispitivanje svega toga, naravno, uz odgovarajuću opremu i uz odgovarajuće principe, samim tim ispunjavanja standarda po ISO standardima i total quality management.
Ono što je zaista lepo videti, naši sportisti su čudo prirode u svemiru, ne samo na planeti Zemlji. Ja bih to tako rekao, jer ni manje u tom smislu Zemlje, ni manje ljudi na tom parčetu Zemlje koji se zove Srbija. I nema većih boraca i šampiona nego što mi to imamo. I plejada sportista se tu dokazali, ali tu je Lasta kada naprave neki svetski uspeh. Ko je mogao, gospodine Bojaniću, da zna da će naši klinci do 20 godina osvojiti, da budu prvaci sveta i da poraze Brazil, nikog... Sećate toga? Sećam se, mi smo i verovali u to i spremali smo se za to. Mi smo naša vozila već spremili unapred jer smo se nadali da će to biti tako, tačno. I samim tim smo i spremili naša vozila, open top autobuse koji su bili učesnici tog lepog događaja. I naravno, dočekali smo ih na aerodromu, sproveli smo gospodu do grada. Broj 5, slobodno, slobodno, da malo ilustrujemo ovu priču. Sproveli smo naše orliće do gradske skupštine i naravno zajedno sa njima proslavili ovaj jedan izuzetno lep trenutak. Evo je Lastin autobus. U svetske šampion. Tako je, 3 dana pre nego što se ovo desilo, on je već bio spreman. Lepo ste to vi prognozirali, Boga mi, hrabro, da tako kažem. Hrabro, ali smo imali i volje i želje, a i veliku nadu da će to da se desi i to se i desilo. Čekajte, dočekali ste naše košarkašice, dočekali ste naše fudbaliste, sve naše šampione, Lasta ovako sačeka. Tako je, sve i šampione i oni koji dođu sa malo manjim rezultatima, mi ih dočekamo opet zdušno i naravno očekujemo od njih posle da... Molim režiju. Molim režiju da nam, ali ostavite nam otvorene mikrofone, gde mi je ovaj papir, evo mi ga. Ajde pod nula, pod nula, zato što se sada ovde javno da zamolim direktora nešto, sad ćete čuti šta. Ajde pustite vi nama tu nulu, pa ćemo i malo da komentarišemo i to što se događa tu blizu. Ovo je sada, dakle, samo neka, e da, ovo je sada nešto što se zove vaterpolo. Tako je. Gde ste takođe prisutni i da imate štand tamo u areni, je tačno. Tako je. E sad, ajde sad ovako, od arene do... Jesmemo da, nećemo da malerešemo, nećemo. Ćemo biti hrabri kao što se podorbiće. Bićemo, spremamo se mi već, ako hoćete to da vidite. Vozimo vaterpoliste od arene do balkona. Vozimo, već smo spremni. Naše vozilo je spremno. Naravno, u zavisnosti od vremenskih uslova, mi ćemo to vozilo sigurno imati spremno tog dana, a sad vremenski uslovi će diktirati, s obzirom da nema krov, diktirat će da li ćemo moći da ga aktiviramo ili ne. Ja moram da pohvalim vas i vaše kolege iz Laste, da ste bili dobri vizionari, pa da ste postavili tamo taj jedan štand, da ste iskoristili ovu priču kao neku vrstu sajma. Tako je. Kad je turizam u pitanju, to je privredna grana koja je kod nas bi trebalo da bude da preraste u jednu osnovnu privrednu granu. Tačno. Jer se slažete. Tu je Lasta sada jedan ključni faktor u toj priči. Jeste, jeste. S obzirom da se nekako ljudi više vraćaju na ove bliže destinacije u Srbiji, vraćaju se prevozu, autobuskom prevozu, samim tim se uključuju i u našu agenciju, u naše aranžmane, a hvala Bogu, iz ove ino linije o kojima smo pričali, tu smo neprikosnoveni sa tim, tako da... E sad moram da vas pitam ako neke strateške stvari, ima neke stvari koje se zovu vizija, misija, ciljevi... Tako je. Osnovne neke vrednosti, imali tu sve nešto po stavkama, ali ja bih volio da čujem ako ljudsku jednu priču vašu. Evo ovako, naša misija je da, naravno, Lasta zadrži lidersku poziciju u Srbiji, da zadrži lidersku poziciju na Balkanu što se međunarodnog transporta tiče. Naša vizija je da ćemo u ovoj godini naći partnera sa kojim ćemo nastaviti da radimo, da se razvijamo, sa kojim ćemo uspeti da napravimo i da stavimo Lastu na profitabilne grane, gde će naravno se stvoriti takvi uslovi da će Lasta moći da zaposli još više ljudi nego što ih ima sad. Narodne mesta, to je ono osnovno. Tako je, upravo to. Kako se družite sa Automoto Savezom Srbije? Odlično, sarađujemo, imamo lepu saradnju i to će uvijek i biti prisutno. Je li tako? Tako. Predlažem da pogledamo još jedan od tih izveštaja koje nam svakodnevno stižu ovde u našu redakciju i koje ima mesto u našem programu. Naravno, izveštaj Automoto Saveza Srbije, pa se vraćamo razgovoru sa gospodinom Bojanom Bojanićem, generalnim direktorom Laste.
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema prognozi meteorologa, na širem području Srbije danas očekuje pretežno oblačno, ali suvo vreme, osim na području Zlatibora i Kopaonika, gde su najavljene snežne padavine. Iz javnog preduzeća Puteva Srbije apeluje na vozače da bez obavezne zimske opreme ne kreću na put, najviše zbog najavljenih ledenih dana koje nam predstoje. Niske temperature dovode do stvaranja poledice i leda na putevima u našoj zemlji, pa apelujemo na vozače da ne ulaze u rizična preticanja, da drže veće odstojanje između vozila, a brzinu dodatno smanje kada prelaze mostove, nadvožnjake, prolaze kroz tunele ili podvožnjake. Magle i sumaglica dodatno utiču na smanjenu vidljivost ovog jutra, a kako još uvek nemamo odgovarajuću svetlosnu signalizaciju koja bi vozače na vreme upozorila na maglu, savjetujemo opreznu vožnju. Vozače očekuje dobra prohodnost puteva i uglavnom suvi kolovozi u Vojvodini, na širem području Beograda i na autoputevima koji iz pravca Mađarske i Hrvatske vode ka Bugarskoj i Makedoniji. Na putevima drugog i trećeg reda vozači mogu očekivati sneg na kolovozima, pa je potrebno dodatna opreznost u vožnji i to najviše u planinskim predelima zapadne, centralne, istočne i jugoistočne Srbije. Obavezno je upotreba lanaca na prilazima Tari, Goču, Kopaoniku, Divčibarama, Staroj planini i Vlasini. Intenzitet saobraćaja je umeren, a na frekventnim putevima u Srbiji zastoja nema, osim usporene vožnje na deonicama gde je zbog radova izmenjen režim obavljanja saobraćaja. Savetujemo oprezniju vožnju i poštovanje saobraćajne signalizacije na deonicama između Loznice i Ljubovije, Leskovca i Vranja, kao i na putu od Lazarevca do Aranđelovca. Na istočnom kraku koridora 10 na deonici između Čiflika i Staničenja danas nema planiranih obustava saobraćaja. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj, a kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirane su 92 saobraćajne nezgode, 48 lica je teže i lakše povređeno. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, dobro je da znate da je naš broj 1987 uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi naravno svim vozačima želimo srećan put. Bojanić, predsjednik izvršnog odbora direktora, je li tako, i generalni direktor saobraćajnog preduzeća Lasta iz Beograda, ali ne samo iz Beograda, nego recimo i iz Banja Luke. Tako je. Šta kažete? Lasta ima firme koje su locirane u Hrvatskoj, u Banja Luci, odnosno Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. U Crnoj Gori je Lasta Montenegro, u Banja Luci je Lasta Banja Luka i naravno otisak putovanje u Hrvatskoj. Lasta je definisala te firme kao potrebu, neizostavnu potrebu zbog povećanog broja putnika koji su zainteresovani za dolazak u Srbiju i definisala te firme još pre 3-4 godine. Te firme jako lepo rade, te linije jako lepo rade i imamo veoma lepu saradnju i sa Republikom Srpskom, i sa Hrvatskom, i sa Crnom Gorom. Hvala vam na ovom druženju. Evo, polako, ali sigurno se ovo drugo poluvreme bliži kraju. Pa nije, bilo je malo žestokih nekih komentara na početka našeg druženja, ali, Bože moj, otvoreni smo za sve. Možda su i korisne te primjedbe. Tako je, jeste. Ja se slažem. Svaka sugestija je nama bitna da bismo nešto ispravili ukoliko je to u našem moći i u našem domenu. Recite mi, da li spremate neko iznenađenje? Ovi otvoreni autobusi lepo rade i jedva čekam, pravo da vam kažem, još nisam bio. A srce mi izgore da se popnem gore, ali samo kad je lepo vreme. Mada i kad je kišica, ljudi siđu dole, pa... Pozvaćemo vas, evo sad, kad budemo... Da napravimo jednu reportažu. Može, da napravimo i reportažu, a i kad bude bilo proglašenje, pozvaćemo vas da budete na gost. Jel obećavate? Obećavam, nema šta. Direktore, hvala vam puno. Hvala vam puno. Samo da vidimo da li će nam se pridružiti koleginica iz Laste. Neće ovog puta. Baš mi žao. Dragi gledalci, znate šta pravi? I nemate pojme šta propuštate, ali ajde neka to bude ona jagodica na našoj torti današnje koja se danas zove Lasta. I evo, ajde da još jednom poručimo našim gledalcima. Budite sa nama, budite uz Lastu. Lasta se maksimalno trudi da to vaše putovanje pre svega vam protekne to tako da postane nešto što ćete pamtiti, jel tako? I investirajte u Srbiju. Bravo, hvala vam na toj poruci. Hvala vama što ste danas bili. Ja mislim da smo bili u društvu pravih ljudi na pravom mestu, na pravim televizijima u pravom trenutku. Družit ćemo se odmah posle finala, a to je, ja mislim, u subotu, pa onda ćemo da imamo razloga za priču i za slag. A to mesto gore na autobusu... Čuvam. Čuvajte. Hvala vam još jednom. Prijatno.